Reci mi, jel se veseliš polasku u školu? Da. Nije ti trema? Ne. A šta će biti kad porasteš? Biću frizerka. Koliko imaš godina? Marija, koliko ima godina? 6. Šta ćeš ti biti kad porasteš? Isto frizer. A u kojoj školi ćeš sad krenuti? U Tika Jova Zvoj. Aplauzi, aplauzi! Imam 7 godina. Reci mi, koliko vam je trebalo da naučite ovo da igrate? Pa, ne znam, 6 dana. 6 dana ste učili? Svaka čast. Reci mi, šta ćeš biti kad porasteš? Policajac. A u kojoj školi ćeš ići? U Zmaj. U Zmaj? Znači, David ima 6,5 godina. A šta ćeš ti biti kad porasteš? Majstor. Majstor? Majstor. Majstor? Za vodu, za grejanje, za struju, za šta? Za struju. Za sve, za struju? Da. Ti kad budeš velik, bit ćeš farmer. Da. I radit ćeš oko? Ovcama i kerovima i svinjama. Ali to radiš već sad? Pa da. Znaš taj posao? Da. Svaka čast. A reci mi, jel već znaš koje ćeš imati predmet? Ne. Srpski, matematika, likovno? Uroš, imam 6,5 godina. U koju ćeš školu krenuti? Javni Ivanović Zmaj. Aha, jel ti trema? Jel se raduješ? Da. Raduješ se ili ti je trema? Nemam uopšte trema. A šta ćeš ti biti kad porasteš? Ne znam još. Pa da, ima vremena. Vatrogasac. Vatrogasac, bravo. Kako se zoveš? Miki. Miki, znaš jedan Miki. Koliko imaš godina? 6. Šta ćeš biti kad porasteš? Paparan. Šta ćeš biti? Paparan. A šta vam radi? Da propravim kola. Aaa, automehaničar. Sedam. Šta ćeš biti kad porasteš? YouTuber. Već sad znaš to.